tu. Jao, kontra set. Da, prvo za nas. Ovde. Bravo, tako. Još jedan ovde. Još samo ovde, naprednija. E sad da bi dočekali... Snežo, ajde, listate, vaše veče. Večeras videli smo porodicu. Hvala. Čerka je stigla, kakav je osjećaj, evo, strela se. Divno, ona je došla iz Njujorka sa čerkom, sa mojom unukom Teodorom, baš zbog ovog koncerta, odnosno jubileja. Unuk nije stigao jer je morao u školu. Ona je student pa može, tako da žao mi je što nije i Luka tu, ali sve jedno, i Zet naravno, ali i ovo je dobro. Druga unuka, ona igra večeras u folklornom društvu iz Vrčina. Unuk je tu negde, muva se Miloš, tako da tu su mi oni koji su mi najvažniji. Kada ste se probudili jutro, šta ste pomislili, kada ste probudili jutro, šta ste pomislili, kako da bude večeras? Pa ja znam kako će da bude. Biće super. Jeste imali neki ritual danas? Jesam, nisam se dizala iz kreveta, umarala sam. Nekako, kad dođe taj čin gde ja treba da pevam, meni je to i najlakše i to najviše volim. Ovo sve do sada je bilo jako stresno, ali hvala Bogu, eto, prošlo je, odrađeno je sve dobro. Siniša Medić me je izmaltretirao onako baš kako on to ume, nije propustio ni jedan segment, sve je odradio najprofesionalnije što je moglo i ja mu se zahvaljujem ovom prilikom na tome. Ljudi iz Doma sindikata zaista krajnje profesionalni, svi savršeni, ćaomili i nekako sve ukazuje na to da će ovo biti onako kako ja to želim, jedna dobra, dobra pop žurka, a to znači da neću se isključivo baviti svojim pesmama, naravno onim koje svi znaju i koje vole i ponekim koje su možda nepravedno zapostavljene ovih godina, čisto da ih osvežim, a bit će tu i drugih pesama, imam sjajne goste i cilj i želja je da se publika lepo zabavi i ovo kako sad izgleda, sve obećava da će biti tako. Ali ste 55 godina karijere, jedna stvar koja vas najviše nervira u poslu kojim se bavite i jednu stvar koju obožavate na estradi. To što me najviše nervira neću reći, a šta obožavam? Da. Sve pozitivne ljude, sve dobar orkestar, dobro zvučenje, divnu publiku koja je, hvala Bogu, uvek tu, jer kad neko zbog vas dođe, onda je to zaista ljubav koja se oseti bez da se i aplauz desi. Tako da, to je ono što je sjajno u ovom poslu, a ovo drugo što me nervira neću da kažem. Ali Snežo, da li ste pogasu poslednjih dana? U petak koncert, večeras koncert, sutra Zvezde Granda, uveče koncert, odakle vam energija i kako sve to nekako iskalkulišete, što se kaže? Ja zbog tonske probe i kadriranja, obzirom da sutrašnji koncert snima RTS, moram da budem ranije ovde, tako da ja neću ići na snimanje Zvezde Granda, menjat će me keba, ali ću zato preko sutra, ako Bog da zdravlja, biti na svom radnom mestu. Pa to je naš posao. Ja malo pre rekao, nije mi teško da pevam, to mi je najlakše. Bog, hvala, dao mi je taj talenat i da znam to da radim, ja u tome zaista uživam. Sve drugo je možda malo stresno, to trčanje tamo, vamo i tako dalje, odgovornost koja je u Zvezdama Granda prema tim kandidatima i to je onako nešto što možda malo opterećuje, ali Bože moj, to je naš posao. Kaže četvrta Božja zapovest, šest dana radi, sedmi dan odmara. Jel se osjećate sad ovako malo, da kažemo, kao grešnica zbog tog sedmog dana, jer danas je baš pala nedelja, baš na današnji dan koncert? Jesu videli da si to stavio? A nije. Ovako je rekao grešnica. Ne. Zato što ne heklam, ne sečem, ne pržim, ne perem, ne... Ja samo pevam, a za to nema pauze. Za to ne postoji pauze, jel? Nije Bog rekao, nemojte pevati. To moram da pitam, to sam ovdje. Ko je zadužen za ovu pevatu? E, ja imam večeras dve haljine i dva odela. Haljine su kreacija žene koja je dugi niz godina uz mene i prati mene i moj rad. To je Marija Šabić iz Subotice, koju pozdravim i koju se zahvaljujem, a odela već... Takođe nekoliko, možda čak i više od 10 godina radi Igor Todorović. I Bata Spasojević je ponekad tu, ali
ove večeri imam Igora i Marija. Kojom reču biste opisali 55 godina karijere? Ja, mnogo je. Eto, to su reči. Mnogo je, ali s druge strane, zadovoljna sam. Ako zaista trajem 55 godina kako to i jest u stvari, onda je to znak da sam dobro radila svih godina i da sam radila svoj posao na pravi način. I nekako sam srećna i Bogu zahvalna i roditeljima koji su pre svega bili i dužni i zaduženi i uz mene u tim mojim samim počecima, oca koji je vodio računa o svemu da me usmeri, da mi pokaže, ukaže na sve. Mislim da je to velika sreća i privilegija ako doživite da možete da poslušate roditelje koji su jedini koji vas onako bezrezervno vole. Mislim da su otac i majka, da je ta roditeljska ljubav bezrezervna i bezuslovna i da tu nema nikakvog interesa, da kažem i bezinteresna. Tako da, eto, sve kad svedem, zadovoljna sam. I sad već osjećam i obavezu i odgovornost da moram da pevam dokle god to ljudi koji su sve ove godine bili uz mene žele. Da li vam je brzo prošlo tih 55 godina? Jeste, verujte da jeste. Nekako to moje odrastanje, obzirom da sam od 9. godine snimila prvu ploču, pa ta škola, pa taj fakultet, pa udaja, pa deca, pa sve to brzo ide vreme. Vidjet ćete, vi ste mladi, leti. Da ste ponosni, evo? 9. godine ste u svijetu muzike. Da li ste nekada u životu razmišljali da niste pevačica, čime biste se bavili? Da li ste nekad u nekom trenutku kad vam bilo možda teško u karijeri, da li ste razmišljali? Bavila bi se muzikom. Ne bi pevala, možda bi je svirala ili predavala u školi, pod uslovom da imam ovaj talent. A ne sportom? Sportom sam se bavila. Pa dobro, ali profesionalno? Profesionalno, ne znam, nisam o tome nikad razmišljala, jer me uvek ovo vodilo. Judo, skijanje? Skijanje, obožavam, da, zaista sam bila 11 godina i igrala sam i košar. I plivanje u Zvezdi sam trenirala, tako da u to neko vreme, kada sam rasla, zaista sam se svim sportovima bavila, judom intenzivno. Vidjet ćemo još kad smo... Kad smo kod muzike, Snežo, nekako sve pesme u kojima se peva o nekoj Snežani, uglavnom su Snežane predstavljene kao žene koje slamaju muška srca. Zbog čega je to tako? Imamo recimo Kemala Malovčić, imamo Beat Street. Ja tebe pitan zbog čega je to tako. Pa, evo, pa ne, zašto su te žene tako opisane kao opasne žene? Da kažem. Opasne. Pa mislim, ono, opasne u smislu slamaju... Opasne žene slamaju vaša srca. Da. Hvala na komplementu. Nisu samo opasne, nego su i snežne, pa su snežane, pa je zima, pa je hladno. Snežana, spominjem te svakog dana, pa ima snežana, ti srce si mi slomila. I srce si mi slomila, da. Snijeg je opet snežana, pa je to zato. Pa dobro, i u pesmama gde se pominju i druga imena, uglavnom je to ta neka patnja, čežnja. Pesme su uglavnom te koje su ljubavne, zasnivaju se na tekst je priča koja odražava neku patnju ili želju za nekim, da li je muško ili žensko, sad to zavisi od pevača i tako dalje. Tako da, Zele, hvala ti. Da, da, svaki Snežan ima sedam patuljaka. Da. Bravo. Da. Super, hvala Snežan. Hvala vam ljudi.